Ovde na Pasuljanskim livadama posetili smo starešine i vojnike 4. brigade kopnene vojske. U toku su redovne pripreme artiljerijskih, pešadijskih i oklopnih jedinica, kao i artiljerijsko-raketnih jedinica za protivvazduhoplovna dejstva. Pored redovnih priprema, vojnici i starešine se pripremaju i za jednu veliku taktičku vežbu Sadejstvo 2018. Radi se o simulaciji pobunjeničke operacije gde će se pokazati osposobljenost i vojnika i starešina. Ovo je jedna specifična vrsta vežbe koja je i do sada izvođena, ali ne u obimu kao što će sada biti izvođena. Zajedno sa pripadnicima 4. brigade vežbu će realizovati pripadnici ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane i pripadnici specijalne brigade. Šta nam je cilj? Cilj nam je da u ovim uslovima kakvi su sada, evo sami ste svedoci da su veoma otežani za izvođenje obuke i uvežbavanja i priprema i realizacije vežbe, da jedinice obučimo kroz taktičke vežbe, taktičku vežbu sa bojnim gađanjem za izvršavanje namenskih zadataka. Faktički ovo je jedna provera svega onoga što smo radili do sada ovde u ovim uslovima i na terenu. Cilj je da sagledamo osposobljenost, očekivanja su nam velika. Ja zaista očekujem vrlo dobre i odlične rezultate i po pitanju taktike, tehnike i procedura i vrhunsku vatrenu obučenost, rezultati gađanja. Očekujem da budu vrlo dobri i odlični, što će biti dokaz da su pripadnici 4. brigade kopnene vojske vrhunski osposobljeni za realizaciju dodeljenih zadataka. Pripreme za veliku vežbu bojnim gađanjem teku po planu, uprkos lošim vremenskim uslovima. Za vojnike sneg i veliki minus nisu faktor koji utiče na rezultat, kažu. Iako je nekima prvi put da borave na ovom poligonu, teoretsko znanje su dobro primenili u praktičnoj nastavi. Kad volite posao koji radite, ništa nije teško, vidite i sami, ovde jeste hladno, jeste uslovi, jesu takvi kakvi jesu, kakve vidite, ali presrećna sam što sam ovde, prvi put dolazim ovde i sviđa mi se, jedno novo iskustvo, pripreme tek u najboljem redu. Evo, juče smo imali jedno gađanje, ručnim raketnim bacačem i komandiri naši su presrećni, prezadovoljni, super je bilo, stvarno, iskustvo neko novo, prvi put sam gađala. I kakvi su rezultati? Odlični, naravno, rezultati su super, sjajni. Ovde na Pasuljanskim livadama je dosta teško, znači, ali mi smo već na to navikli, da kažem. Za vežbu smo spremni, uvežbavali smo dosta i stvarno se odgovorimo svim naporima što se tiče i hladnoće i svih vremenskih uslova. Pa nije teško, pripremali smo se dobro u prethodnom periodu za izvršenje ovog zadatka, tako da nam i ova zima sad ne pada toliko teško. Ovo nije prvi put, znači da su u ovakvim uslovima, u različitim vremenskim uslovima smo bili gotovo svim, tako da ni ovo nije problem. Ono što kada volimo nije ni problem. Nosilac aktivnosti na vojnoj vežbi Sadejstvo 2018 je 4. brigada kopnene vojske. Najavljeno je da će vežbi prisustvovati predstavnici državnog rukovodstva, Ministarstva odbrane i Generalštaba Vojske Srbije.